nyugodtabb a kedély állapota. Njeno raspoloženje je mirnije, nije frustrirana kao u početku. Tada je bilo strašno da oboje prolazimo kroz te periode. Ona je smirenija, da, uravnoteženija, više sabrana. Igen. Kiegyensúlyozottabb, összeszedettebb. Eva i njena ćerkica Otilija žive zajedno u harmoniji. Pored toga što je dobra i marljiva učenica, ona također ima vremena i energije da uči svirati neki instrument. Otilija se 5. decembra 2018. godine žalila na glavobolju i da je boli grlo. Uveče, dok se pripremala za proslavu Svetog Nikole, Eva je postala svesna da je dete očajnički zove iz svoje sobe. Kad je ušla, videla je da je lice njene ćerke sa desne strane potpuno ukočeno. U bolnici je Otilija dobila dijagnozu jednostrana paraliza facijalnog nerva. Otilije je trebalo pola godine da se oporavi od bolesti. Međutim, problem nije nestao zauvek. 2020 április. U subotu 4. aprila 2020. naveče su ponovo počeli sitni trzaji oko očiju i u uglovima usana. Ta paraliza lica se vratila. Dakle, do popodneva se ova paraliza potpuno vratila. Nije bilo povratka. Akkor már teljesen így fixálódott neki, nem volt visszaút. Megismétlődött, és ott a kezelő... Vratilo se, pa sam pitala doktora da li bi to moglo da se stalno ponavlja, s obzirom da joj se ovo desilo po drugi put. A onda je doktor rekao da ovo se vraća. És akkor mondta a kezelőorvos, hogy igen, ez visszatér. Telefonáltam a barátnőmnek. Pozvala sam svoju prijateljicu koja je nekada radila u zdravstvu. Rekla mi je da postoji alternativa, dakle postoji mogućnost da isprobamo ovaj C-peptid za koji nikada u životu nisam čula. Ezt a C-peptidet, amiről én életemben nem hallottam. Ő már ezt ismerte korábban. Poznavala je to od ranije i rekla je da ima kod kuće i brzo odjurila po to. El is szaladt vele. Nekünk már az első naptól kezdve. Imali smo priliku da ovu mogućnost koristimo od prvog dana. Drugog dana rekla je, mama, počinjem da osjećam trzaje ispod očiju. Dakle, bilo je nekih pokreta. Propisali su tretman kod fizioterapeuta, ali pošto je bolnica bila zatvorena zbog koronavirusa, nismo mogli da idemo. Dakle, to se nije dogodilo. Na otpusnoj listi pisalo je da ćemo se, ako se simptomi ne poboljšaju i ne bude naročitog poboljšanja, morati vratiti za 2 nedelje. Ha a tünetek nem fognak javulni, tehát nem lesz különösképpen javulás, akkor 2 hét múlva vissza kell, hogy menjünk. Nem mentünk, mert... Nismo se vratili jer smo vidjeli poprilično brzo poboljšanje. Počelo je oko njenih očiju prilično spektakularno i mogla je da zatvori kapke. Tako je posle 2 nedelje uspela da zatvori oči i mogla je mnogo više da nabora čelo. Ovo je iz dana u dan postajalo sve bolje. Mogu vam reći da nakon 3 nedelje niste mogli da vidite da se nešto dogodilo. To je neverovatna stvar i zato zaista verujem da je to mnogo doprinelo njenom oporavku. Ovaj C-peptid bih preporučila i drugima jer sam uverena da nam je mnogo pomogao. Sokat segített.
Informacije objavljene na ovoj web stranici nisu ispitane od strane Zavoda za kontrolu hrane i lekova ili bilo koje druge zdravstvene komisije. Ne nameravamo da postavimo dijagnozu, vršimo tretman, lečimo ili da sprečimo bilo koju bolest. Informacije podeljene na ovoj web stranici služe isključivo u obrazovne svrhe. Uvek se posavetujte sa lekarom, posebno ako ste trudni, dojite, uzimate lekove ili imate postojeću bolest.